Kompletnu akademsku karijeru sam završio na Ekonomskom fakultetu iz Beograda, gde sam diplomirao 1994. godine sa prosečnom ocenom 9.60 kao drugi student u generaciji. Tu sam magistrirao na istom fakultetu 1999. godine i doktorirao, odbranio doktorsku disertaciju na temi Uporedna analiza koncepcija stabilizacione politike 2004. godine. Samim tim, najveći deo moje naučne karijere se zasniva u smislu objavljenih radova u vodećim naučnim časopisima u regionu i nastupima na domaćim i međunarodnim konferencijama u zbornicima radova iz oblasti makroekonomije, međunarodnih finansija, korporativnih finansija ka investicijama u hartije od vrednosti. Nastavna karijera paralelno prati taj deo gde sam sticao sva akademska zvanja i nastavna zvanja, počev od asistenta na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, a zatim docent, vanredni profesor i u toku izbor za redovnog profesora na našim fakultetima, više različitih fakulteta. Paralelno uz to završio sam dva specijalistička kursa, jedan u organizaciji Evropskog centra za mir i razvoj na temu vrednovanja investicionih projekata, i drugi na Ekonomskom fakultetu iz Beograda na temu procene vrednosti kapitala domaćih kompanija. Isto tako, značajan deo karijere sam posvetio konsultantskim poslovima, gde sam učestvovao u izradi više različitih projekata za međunarodne finansijske institucije. Pomenuo bih, znači, pri USAID-u, promenio bih pri Evropskoj investicionoj banci, Evropskoj banci za obnovu i razvoj. Uglavnom se radilo o proceni vrednosti kapitala i vrednovanju, to jest oceni opravdanosti elaboratima investicionih projekata za potrebe jakih domaćih kompanija, što je deo studije opravdanosti da bi se finansirale te investicije.